Vanja, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledocima. Nije ovo novi studio televizije Pirot, ako su to pomislili. Nalazimo se u prostorijama Ugovorne privredne komore na Veznom traktu, jedan prelepi prostor koji polako postaje dom pirotskih privrednika. O tome, naravno, pre svega o aktivnostima Slobodne zone, razgovaramo ovog jutra sa doktorom Draganom Kostićem, direktorom Slobodne zone. Dobro jutro i hvala što govorite. Dobro jutro, dobro jutro svim gledocima. Da krenemo, rekao, kod Slobodne zone, najprej ona sertifikacija, prošli ste još jednu kontrolu, rezultati, što bi se reklo, vrhunski, idete u korak sa vremenom. Tako je, mi smo zadovoljili nove standarde, ISO standarde koje mi pokrivamo tradicionalno, znači tri nove ISO standarda su resertifikovani, nije bilo nikakvih primedbi, nikakvih nesuglašenja, tako da je to dokaz da ono što radimo, radimo po svetskim standardima. Šta je ono što je najaktuelnije u radu Slobodne zone? Pa mi dalje usavršavamo naše servise, spremamo se za neke nove, pokušavamo da našim korisnicima budemo najbolja podrška i pomoć u njihovom glavnim poslovima koje rade i to je ono što je najvažnije. Novo je da ćemo vjerojatno sada razvijati jednu saradnju sa Lukom Solom malo više zbog toga što su oni imaju nov menadžment, novu strukturu vlasničku i planiraju da jako poprave usluge Luke Solom. To verujem da će našim korisnicima dosta značiti. Mi sada radimo sa Lukom Burgas i Varna na Crnom moru, ali imat ćemo sad jednu mogućnost za bolje servise preko Luke Solom. Eto, to je nešto što sad razvijamo ovih dana. Radovi na koridoru 10 se, eto, odvijaju na način koji se odvijaju, rekao bih da se privode kraju. Pirot mnogo dobija, kompletna industrijska zona, naravno samim tim Slobodna zona Pirot, transport će biti olakš. Kako da ne, sada se već vidi da je petlja zapad skoro gotova i ulaz u industrijski park, Slobodnu zonu i naš novi logistički centar koji će biti verovatno za neku godinu urađen, će biti veoma olakšan. To znači da će sve robe naših korisnika biti za 1 do 2 minuta na autoputu novom i to u svakom slučaju svima mnogo znači. Kako beš intermodelarni? Pa da, to je logistički centar u koji u okviru svog dela ima intermodalni terminal. To je upravo i tema našeg razgovora sa Lukom Solom zbog toga što bi njima ponudili usluge našeg logističkog centra gde bi oni mogli da pošalju svoje kontenere i da odmah svi oni koji robe šalju kontejnerima mogu da ih odmah nađu tu, na licu mesta, da ne mora da idu za prazne u Luku Solum, nego da mi imamo jedan intermodalni terminal gde se nalaze kontejneri. Rekoh, ovaj prostor ovde postaje dom svih pirotskih privrednika, niz zaista sjajnih predavanja, organizovanje se nastavlja, pa šta se ovde planira u Ugovornoj privrednoj komori? Evo, mi smo imamo stalno svake nedelje po neku akciju, dosta je značajna bila ova prošle nedelje gde smo sa Privrednom komorom Srbije napravili prvi zajednički projekat, ali ne samo prvi komore Pirot, nego prvi takav koji su oni uradili uopšte u Srbiji. Znači, na jednom mjestu su se našli proizvođači proizvoda, životinskih proizvoda sa veterinarima na zajedničkoj edukaciji, gde su proizvođači dobili 15 sertifikata, a s njima su bili ta 2 dana njihovi inspektori koji će ih kontrolisati, tako da jedni i drugi znaju koji su zahtevi novog pravilnika i šta ko treba da ispuni tu. To je jako dobro, znači to je jedna sinergija između onih koji treba da budu kontrolisani i onih koji kontrolišu. Tako da je to prvi put Komora Srbije uradila zajedno s nama ovde u Pirotu i normalno i tu je uključena bila regionalna Komora Niš. Zadovoljni smo da se na taj način uključujemo u komorski sistem Srbije, iako smo ugovorna komora i isto tako, ja mislim, jedino u Srbiji. Ljudi jednostavno moraju da shvate ta stalna edukacija, vi ste već dugo u poslu, ali jednostavno ako želimo Evropu, moramo da poštujemo te neke standarde i ta konstantna edukacija je izuzetno važna. Nije dovoljno otvoriti samo farmu, proizvoditi, nego jednostavno moraju svi ti standardi da se poštuju. Vraćamo se na početak one priče stalne kontrole. Tako je. Uz podršku grada Pirota i na ideju grada Pirota, mi ćemo vjerojatno u sledećem periodu napravimo 2 vrste edukacije.
Jedna će biti sa Eduardom Miroljom kompanijom u oblasti tekstila. Mi čekamo da oni završe deo novog proizvodnog pogona gde bi mogla da se radi edukacija. Mi ćemo dati svoj doprinos sa predavačima i sa onima koji će obučavati krojače i šnajdere. A druga će biti iz oblasti ugostiteljstva sa hotelom M i Mladost iz Beograda, napravit ćemo jednu seriju edukacije za ugostitelje. Tako da eto, to nam je plan do kraja godine i plan nam je da do kraja godine obeležimo i prvu godinu postojanja Komore Pirota, ali s druge strane da obeležimo i nešto što je veoma interesantno, 175 godina privrednog udruživanja na Pirotu, zato što je tada prvi esnaf napravljen u Pirotu. Mi imamo te podatke, to ćemo da na neki način obeležimo i da one koji su, jer nije svet počeo od nas, nego su se udruživali tu, znači već skoro 200 godina u različitim esnafima, različiti zanatlije. Mi smo i napravili svojevrsnu izložbu uz podršku Muzeja Pirot u našim prostorijama i svako može da dođe da vidi možda na nje nekog svog rođaka iz prethodnog vremena koji je bio udružen u esnaf i u udruženje. I samo za kraj želim da vas pitam, neko ste kod dobro poznaje prilike, nekako se privredna klima u Pirotu menja, nije to sada samo Tigar Tires i Slobodna zona, juče jedna privredna delegacija iz Nemačke u Tigru AD, Miroljo, Italijani su tu, odjeknula je kao bomba, dolazak Nikole Mirotića, našeg NBA jasa, kupio je hotel Stara, čini mi se da Pirot ima šta ponudi i da se to, eto, odražava na sve većem interesovanju. Kako da ne, ovo što je neko rekao, ništa ne uspeva kao uspeh, normalno da se sve to jako dobro razvija, ima interesovanja za Tigar AD i to je veoma značajno, zato što on ima ogromnih potencijala, dobro, to je jedno od interesovanja, verovatno stvari ne mogu odmah brzo da budu rešene, ali opet pokazuje jedan dobar put. Što se tiče celog Pirota, mi imamo i nešto što treba uraditi, pretpostavljam i na Zavojskom jezeru, koje bismo trebali malo da sredimo. Mi iz Ronilačkog kluba Pirot ćemo dati naš doprinos oko toga, da malo spomenemo i sport i verovatno bi se trebao da će iduće godine ili sledeće biti urađen neki plan detaljne regulacije i na neki način ono što planira Nikola Mirotić sa ekskluzivom na Planarskom domu, da i još nešto se uradi na jezero, onda ćemo imati sa Starom planinom stvarno šta da ponudimo i u turizmu, a i u rekreaciji za one koji rade u fabrikama u Pirotu. Eto, ideje su tu, interesovanje postoji. Vanja, mislim da smo se dotakli nekoliko tema koje su zaintrigirale i naše gledalce, a privrednike pozivam da, eto, budu uz ugovornu privrednu komoru, okružnu privrednu komoru, bit će tu još interesantnih predavanja i prostora za napredovanje.